Gospodine Lazareviću, dobar dan. Dobar dan. Vreme polako prolazi, još malo, pa počinju pripreme. Gledamo košarku, uželeli smo se fudbala. Kakva je situacija kad je u pitanju Radnički? Pretpostavljam da ste sada u fazi nekih priprema, razgovora, dogovora. Da li spremno da očekujemo 23. Da, pa pre svega, da, pošto nismo čuli dugo, da vam poželim sreću novu godinu vama i svim u redakciji, vašim pratiocima portala, pogotovo svim ljudima u Pirotu koji vole sport. Naravno, mi smo ovih meseci po dva dana bili onako aktivni što se tiče prelaznog roka, igrača i organizacije priprema, utakmica i svega što treba da nam donese neki benefit za ovaj nastavak koji nam sledi. Tako da, kažem, proveli smo ga onako radno, koliko možemo, koliko naše moći, da probamo da budemo još bolji i još konkretniji u nastavku prvenstva. 23. se startuje, kakav je plan? Da, 23. počinjemo u 13 časova prvi trening, da se okupimo i da krenemo da radimo pripreme, kao pripreme svake nam služe, naravno, da probamo da budemo bolji, da napravimo neki naš model igre koji već postoji, da ga napredimo malo, da kroz neke serije tih prijateljskih utakmica podignemo formu i nivo igre koji će nam biti onako jedan reper za prvenstvo. Zakazano je 6 utakmica, počeo od 8. februara na svaka 3 dana, znači 11. pa posle tamo 15. i tako dalje. Zaključio sa 25. februarom, kad imamo tu posljednju utakmicu protiv Vlasine, prijateljsku, i 4. marta nam počinje prvenstvo, prvo kolo sa Jagodinom. Vremenski uslovi u ovom periodu bili su izuzetno povoljni za treninge, za fudbal. Međutim, vidjet ćemo kakva je prognoza. Vi sada imate i teren sa veštačkom travom u kombinaciji. Da, to je odlična stvar za nas. Prvi put posle svih ovih godina možemo da budemo mirni što se tiče prvog perioda. Ne moramo, što kažem, da gledamo baš u nebo stalno, jer veštačka podloga ti omogućava da možeš da radiš po stvarno svim vremenskim uslovima. Tako da to nam je onako jedan veliki plus što se tiče rada. Koristit ćemo je, naravno, trudit ćemo se da vidimo ako bude ovako vreme kako je sada. Radit ćemo na prirodnoj podlozi, a to opet igračima i više prija. Ali, kažem, ukoliko bude nekih padavina, lošeg terena, koristit ćemo i teren sa veštačkom travom. Ja sam za sutra zakazao intervju sa vašim predsednikom o nekim dodatnim stvarima sa kojima vas neću da opterećujem, ali su, da tako kažem, na neki način povezane sa onim što vi želite. Najpre ću vas pitati ono lakše. Ko je otišao? Pa za sada su otišli Dragan Ignić i Stančić Nemanja. Oni su napustili klub. Darko Stojanović najverovatnije će isto da ide. Za njim je onako velika potražnja, što kažu, znači klubovi pogotovo iz višeg ranga. On je blizu odlaska. Nažalost, to je igrač koji nam je mnogo doneo prvenstva, pogotovo što je još bonus. Vidjet ćemo kom će smeru to da ode. I za sad još Centarfor Janković je dobio ponudu neku za Austriju, za inostranstvo. Vidjet ćemo isto da li će on da ode, ali to su igrači koji bi realno trebalo da nas napusti. Vi ste sve ovo vreme, naravno, pregovarali, razgovarali sa igračima, u kontaktu su bili ljudi iz rukovodstva. Da li mogu da vas pitam da li je nešto završeno? Pa jeste završeno, je u smislu nekog dogovora našeg internog između mene, tih igrača, kluba i tako dalje. Što kažu, završeno kad se potpiše, tako da ti igrači na koje mi računamo sad, koji bi trebalo da odmene ovu četvoricu po tim nekim pozicijama i tako dalje, trudili smo se da dovedemo nešto što nam je neophodno, nešto što može da nam pomogne i da popunimo opet neke te pozicije koje smo bili deficitarni. Tako da, kažem, trebalo bi da dođe 4 do 5 igrača,
s kojima smo već razgovarali, praktično se dogovorili, ali kažem, ne bih sad o imenima dok se to stvarno ne završi, definitivno tim njihovim potpisom, a naravno da će to već biti prvog dana pripreme. Dobro, pratite naravno i kako se spremaju drugi klubovi, ili ono što je najvažnije za vas, da mi budemo spremni, ambicije su jasne, Radnički je prvi na tabeli i naravno cilj je da tu ostanemo do kraja. Da, nadamo se svi, mi ćemo naravno da damo sve od sebe i da se fokusiramo na teren, na igru, na ono što nas je krasilo i u prvom delu sezone, da kažem, podignemo neke naše, što individualne, što timske stvari u igri i da budemo bolji. Nadam se da će to biti dovoljno za onako, što kažem, konačno neki trijumf. Znači, poenta svega je da mi budemo onako pošteni prema sebi, prema radu, prema odnosu nekom, prema klubu čije boje nosimo, tako da ti momci i da sad pokazali da su pravi, nadam se da će tako i da bude u budućnosti. Marko Mančić, Ivan Žunić, da li saradnici ostaju isti? Da, oni su nepromenjivi, samo sam ja promenjiv. Dobro, hvala vam lepo. Nisam čestitao novu godinu, ali smo vi i ja razmenili poruke. Evo da vam poželim da ova godina najpre zdravlje, naravno, i da u ovoj godini uvedete Radnički ili ga vratite u prvu ligu. I još jedan detalj koji još uvek pirotska javnost ne zna, u prvom kolu će biti derbi. Rani bilo obrnuto. Marko Vidojević vas je čekao ovde protiv Trajala. Sad ćete vi Marka Vidojevića čekati, on je novi trener Jagodine. Pa dobro, to je sve onako što kaže naša trenerska sudbina, to je sve normalno i sve se to onako vrti u krug neki. Drago mi je što ću opet Marka da vidim, doduše mi smo se viđali ovde u Beogradu dosta puta za ovu pauzu koju smo imali. Drago mi je što ćemo se vidjeti u Pirotu i da mu poželimo dobrodošlicu, da se bude onako domaćinski kako treba, da budemo ljuti rivali na terenu, da osvojimo bodove, a posle ćemo opet da se družimo. Gospodine Lazareviću, hvala vam lepo. Još jednom, svako dobro vama, porodici, svako dobro Radničkom, ljubiteljima fudbala i nadamo se da ćemo otvoriti seriju već 4. marta. Hvala puno, veliki pozdrav.